Nastavljamo naš jutarnji program. Miroljub Petrović, doktor prirodne medicine, ovog jutra naš gost. Gospodin Petrović, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Doktor Jovan Marić, dobro jutro, dobar dan. I doktorka Nada Macura, kardiolog. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, hoćete vam kažem šta se desilo dok nismo počeli. Ja sam rekla na našim gostima da je tema seks u poznim godinama, a Nada Macura je rekla, jao, nemojte, molim vas, kakve pozne godine. Tačno. Za seks svi su mladi. Pa svi su mladi za seks, naravno. Ja sam htio da se nadovežem danas ponedeljak. Obično je bio, petkom smo pričali o seksu, koliko se ja sećam. A, počeli smo sad. Pa da počne nedelja. Sad mora da počne. Sad mora da se počne. Da, ali pre emisije smo se dogovorili, svo troje, da se starost meri jačinom duha, ne godinama, tako da smo se, svi smo tu negde oko 25. Marić je najmlađi oko 18. Tijelo je nebitno tu. Duh je nebitno. Koliko važe predrasude vezano za intimne odnose u poznim godinama? Vi kao doktori, pitam ovo konkretno, vi kao kardiolog za početak. Da li čovek možda strada od seksa? Evo, mi imamo neke istorijske činjenice da... Slatka smrt, to se dešava. Mnogi priželjkuju to. Normalno. Čekaj, je to najviši vrhunac? Ali pogađa muškarce, ne pogađa žene. E, to je ono što je velika razlika. Muškarce koji uzimaju cijalise, pa ne znam, koja je još Viagru, da, Kamagru i tako to. Čekaj, to je opasno po njih. Pa kako nije, kako nije. Naravno, širikavne sudove. Nado, vi znate, dešavale se te la mordus, slatka smrt, dešavala se i pre Viagre, tako? Da. Naravno. I onda su interesantne i ovo javne kuće, koji smo tako više ili manje, su u Nemačkoj nabavile kardiošokove. Znači ti, pošto si imao neke probleme, kog sećam, sa srcem vodi računa, ali sad je bezbedno, ima ako ti se nešto desi, neka srčka... Znači, seks u prisustvu kardiologa. Pa tako, otprilike, da on bude voajer. Čekaj, pa dobro, najbolje... Ali da bude kardiolog. Ti imaš prednost jer si i kardiolog. Jest. Pa kažem, voajeri. Bezbedno je. Kardiolozi s tobom je najbezbednije, jer pošto si i ti kardiolog. To je najbolja prebora. Opet nema tu ideju. Opet nema tu ideju. Ne, ne. Ne, nema tu ideju. Čekaj, s tobom je apsolutno bezbedno jer si kardiolog. Ja sebe ne svrstavam u pozne godine. I prema tome, ako je tema ova... I to je jedino ovi koji žele da te gledaju. Ja ne znam što su nas pozvali. O, mladi ljudi, ko mladi ljudi su nas pozvali. Evo, gospodine Mariću, dušmani vam rade o glavi, ne radi vam bubica. Kolega, molim vas, zamenite ovu bubicu da možemo čujemo šta profesor ima da kaže. Evo, ti si bio doktor prirodne medicine, međutim, sad si se pretvorio u nekog bračnog provodadžiju i nikad nisi imao više posla. I oni koji su imali neke boleštine i to više ti se ne javlja, jer obično najveća bolest je kad su ljudi sami i kad ne znaju da naši neko partner. E, sad možda čujem. Evo, sad, pošto je ova tema zanimljiva, jedan moj dalji rođak kome sam ja bio na vodadžija, on imao 74 godine. Ne, ti ne zoveš provodadžija, nego na vodadžija. Pa možeš, ja više koristim termin menadžer. Čekaj, ti si pravi menadžer. Ja sam njemu našao... Bračni menadžer ili seksualni? Bračni. Ne. Nema seks pre braka. Nema seks pre braka, Mariću. To ti znaš odlično. Nema. I u svakom slučaju, to možda u Nigeriji ima i u nekim zemljama. Ne, ne, to se zalaže, Miru. Ne, te sekselencije to. Sekselencije to ništa. I ovaj, taj moj jedan dalje rođak, on je 74 godine imao. Ja sam njega oženio sa jednom mladom ženom od 55 godina. I on se meni žalio, kaže, znaš šta, Miroljube, ova moja supruga, sve je dobro i ovo ono, ali znaš, ona kaže, ja njoj prilazim dnevno po 4-5 puta i ona kaže da ja preterujem i tako dalje. Ja kažem, ne znam, ja sam ti je doveo, sad ti je vidi. I ona se na njega žala. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem da je čovjek zaista, iako po godinama ima 74, on je bio izuzetno vitalan, tako da kad čovjek zdravo živi... I kada je duhovno kako treba, jer pokazuje se da ljudi koji su duhovno labilni, oni su i u seksualnom smislu vrlo slabi. Tako da je on bio vrlo, što se tih stvari tiče, aktivan. Jedan moj drugi prijatelj, koji ima 84 godine, on živi na selu, on trči uz brdo, ja ne mogu da ga stignem. I ja njega pitam, rekao, sad ću te pitan nešto, ali nemoj da mi zameriš. Kaže, znam šta hoćeš da mi pitaš, ali sad kad bih hteo ponovo se ženim, mogu bi da imam decu. Znači, 84 godine čovek. Tako da, ovo što smo malo na početku rekli, bitna je ta duhovna starost, a
ovde smo svi duhovno mladi. Da li je ovo moguće šta priča Miroljub? Naravno, naravno. Nećemo sad niko da priča sobstvena iskustva, ali ja bih mogao i to, ali nećemo o tome. Ali samo da napravimo razliku između imati decu i biti seksualno aktivan. To nije isto. Nije isto. Spermatozoidi može on da bude taj od 84 godine, da ima dobru kvalitetnu erekciju, pričamo sad tako, to je sasvim u redu, ali ne znači da ima kvalitetne spermatozoide da bi mogao da oplodi. Oni pre stradaju nego ovaj sistem za erekciju. Evo, o tome mogu da pričam ako hoćeš. Iskustvo iz mog plemena, iz kuća. Evo, moj čukuđe Đuro Ilin u 70. godini se oženio kad mu je sin poginuo. U 71. je dobio sina bez problema. Znači može. Pa kako ne može? Znači u 80. ako je zdrav. Naravno. Sad ide redovan sport i redovan seks. To je jako važno. Apropo sporta, odnosno to fizičke penjanje uzbrdo i tako dalje. Rad u bašti. Rad u bašti. To je dokazano da je jako stimulativno za seksualnu aktivnost. I druga stvar, seksualna aktivnost, znam što sad pričamo o nama muškarcima, Nada će posle pričati koji su saveti za žene. Ne za nju lično, nego saveti za žene. Nada, što misliš? Jesu ovo lepe želje što oni pričaju? Nisu lepe želje, nego naš srpski narod ima mnogo lepo kaže. Ti to znaš, pazi kako je ovo divna rečenica. Najbolji kovač je onaj koji kuje svaki dan. Tad vi izvedite zaključak. Ne zaboravlja. Ali vidi, zašto su naši preci nekada imali po 10-15 dece? Pa zato što su živjeli u prirodnom ambijentu, zdravo, bili su fizički aktivni, je li tako? Znači, oni su, to je ono što kaže vladika Nikolaj, od kad su sport i fizičko vaspitanje zauzeli mesto fizičkom radu, zdravlje nacije u naglom opadanju. Znači, nije isto sport i rad u bašti, voćnjaku, njiva, sablja, je li tako? Nije isto, apsolutno nije isto biti na svežem vazduhu i u nekoj fizkulturnoj sali zagušljivo, znaje se i tako dalje. Oni su uglavnom govore o prošlosti, o nekim herojskim vremenima. Kako je to danas kad ljudima najčešće nije ni do čega? Pa ja mislim da većina mi nije. Iskreno rečeno, svi nekako imaju probleme, ali ono što jeste kod žena se dešavaju promene na uopšte tom genitalnom sistemu. Sluzokoži, da. Pogotovo posle klimaksa. Dobro, imaš imao slučaj nekoliko poznatih voditeljka koje su išle na orošavanje. Pa dobro, to nema veze. Orošavanje nema. To je, kako bih rekla, kao kad biste radili neki lifting. Eto, to je jedino osvežavanje. To mogu da radi mlade. Postoje lubrikanti, ali tako, to im treba reći. Postoje lubrikanti kojima se to radi, a ne orošavanjem. Lubrikanti su kod starijih žena, zato što sluzokoža postaje malo trošna, istanjena, suvlja, suva, tako da na taj način onemogućava seksualni odnos. To bi kod žena bilo, ali ne mora da znači. A je često želja i mogućnosti nisu u istoj ravni? Kada govorimo i kod muškaraca i kod žena. Dakle, evo, Miroljub kaže koliko je važno kako se misli, kako se živi, pozitivan stav o životu i koliko mi mislimo da imamo godina i kako se osjećamo. Sad, de facto, tim činjenicama da biologija učini neke svoje... Učini, da, i to mnogo učini. Ali na sreću imamo dve seksualne revolucije. Jedna je bila kada je pronađena antibebi pilula pre 50-60 godina, oslobodila žene straha od neželjene trudnoće i one su se oslobodile u seksualnoj aktivnosti. Druga seksualna revolucija pre 20-ta godina, pojava Viagre i Cialisa i Kamagre i tako dalje. Tako da je sada 60-godišnjaci primećeno je etičko-moralno uslovnečeno srozavanje muškaraca u godinama, jer su navalentniji postali 60-godišnjaci i 70-godišnjaci prema mlađanim tamo sekretaricama, neki direktori i tako dalje. Dobro, obtužuju ih za pedofiliju. Pobiti Viagru i neće se obrukati. Čekaj, pitanje za tebe. Da li je uvođenje, ili evo doktorka Macura da kaže, da li je uvođenje antibaby pilula i da li korišćenje Viagre i drugih, da li ono urušava, ono trenutno da mogućnost neku, da li ono urušava čovekovo zdravlje? Pa to je sad pitanje. Je to opasno po život? Ja koliko znam, iz mog iskustva sa ljudima, korišćenje antibaby pilula je jako štetno. To posle žena ne može da se dovede u normalu kada konzumira to. Postoji razlika antibaby pilula koje se najčešće koriste kao kontraceptivne pilule koje su najčešće i terapija za razne hormonske promene, ali govorimo o onoj antibaby piluli ona dan posle koja govori se jednom u 6 meseci zato što apsolutno uništava ženski organizam.
nažalost, mlade osobe... Pa ne rade valjda svaki dan to. Jednom u šest meseci. Nadamo se, nego najčešće mlade osobe možda i to ne znaju, nisu dovoljno informisane i možda nastati problemi. Ali kad govorimo o tim pomagalima u vidu Cialisa, Viagra, kako to utiče na srce, kako to utiče na ostale organe kod čoveka? Čekaj, da ti se neko javio da je stradao, da ga pregledaš? Ne, nije mi se javio, nego dosta slučajeva je bilo upravo u nekim paralelnim vezama, ne znam nije kako da ih ne zovem, da uvek neko ko... eto, vara ženu, ili da tako kažem, desi se da premine tokom seksualnog odnosa. Sa drugom ženom. Sa drugom ženom. Ali sa ljubavnicom. I onda je to vrlo neprijatno, pa dobro, može i sa ljubavnicom, ajde. Možda ako je... Vrlo je jako neprijatno. Da, vrlo je neprijatno. Prvo, neprijatno je za lekara koji dođe, a drugo, neprijatno je javljanje porodici. Javljanje, mislim, tu uvek mora na neki način da se... malo i prikrije i tako, mislim, dešava se. Zaista se to dešava. To nije isključeno. To je duploti, vi kao kardiolog znate da je to stres s jedne strane, prevara. I težak fizički rad. Mnogi doživljavaju i kao stres. Težak fizički rad. Da, i kao stres. To je dodatno koje favorizuje, na neki način podstiče infarkt i tako dalje. Znači, doktorko Macura, hoćete da kažete... Da ne bude da samo ja, pošto sam ja to pričao mnogo puta, pa me obtužio da sam staromodan i da živim u kamenom dobu. Znači, vi hoćete da kažete da oni koji varaju svoje supruge imaju veću šansu da umru od bolesti srca. Ja se slažete s tim? Pa ne mora, ne. Pa zbog stresa, zbog to nije? Pa ja nisam radila statistiku. Ona može da pokaže koliko je takvih slučajeva bilo. Ali u svakom slučaju... Uvek kada imate neku tajnu, ona se otkrije. To je nepisano pravilo. A jeste imali slučajeva da oni koji su u braku, tokom odnosa neko strada? Ne, u braku nema. Niko nije sa zakonitom ženom izgubio život. To je bilo u Zemunu i ja kad sam došla, on je preminuo čovek starije žena. Sa svojom ženom. Sa svojom ženom. Ali češće su ovi što... Sa ljubavnicama je češće. Ne. I šta je bilo? Pa on je nosio vreću puno krompira kao na leđima. I ne kažu još da je to bio seksualni odnos. Na kraju smo shvatili, mislim. Rekla je posle žena. To su redki slučaje. Ali da, retko je sa svojom suprugom. I ne treba ljude plašiti od toga. To je normalna jedna radnja, da tako kažem. Sa ženom, zakon je nije toliko opasno po životu, kao sa ljubavnicom. A sa ljubavnicom je opasno. Da. Pa ješa, zato što mora da se pokaže pred ljubavnicom. Pre par mesta. Sve svoje veštine da... Znači, šaljamo poruku gledalcima da samo sa svojim suprugama se druže. Ako žele da sačuvaju živu glavu. Ja sam samo za vernost. Ako mene pitate za vernost, uopšte... Doktor Belović je bio naš gost i rekao je da je švaleracija jedna od najopasnijih stvari koje čovek može raditi u doba korone. Da je to žarište korone. Da ovi koji šaraju van braka da su u životnoj opasnosti. Nešto što neću da komentarišem kolegu, ali odavno nisam čuo netačniju, ajde da upotrebim. Ali sve novine su prihvatile. Kaže se virus tamo širi najbolje. Takvim rečenicu zato što je on proširio. Znate, ima nešto što se zove ne sutor supra krepidam. Neka obučar ne govori više nego o svojim cipelama uopšte. To je poznata latinska. Ne proširuje temu. Prema tome, dragi kolega je pričao, dozvolio je sebi da proširi temu i da kritikuje, što će se složiti možda Miroljub, prevare kao da je to zlo. Najveće zlo je sedma Božja zapovest. Pa evo, zabranjeni su poljupci do 2025. Po čemu je takav odnos? Cmaču se ljudi samo tako. Pa, kako? A posle hitna pomoć puna. Posle korona na sve strane. Pa ne mora da znači da je samo korona u pitanju. Možda su i zdrave osobe, ali ljudi se ljube. Pa kako, mislim, kako uopšte mislimo da se rađaju deca? Ako zabranimo i poljupce, i seksualni akt i to. Pa dok prođe korona samo. Pa kako dok prođe? To će biti do juna, ako ne i cijela iduća godina. Nado, bit će zanimljivo sačekati 15. decembar. 15. marta je, koliko se sećam, krenulo karantin. I onda u Americi, ja sam pričao o tome u jednoj emisiji, kad je udario grom tamo u Njujorku pre 30 godina, ceo jedan kvart je celu dan i noć nije bilo struje, oni oblakoljeri i
9 meseci nakon toga visoki pik je bio porođaja u tom delu Njujorka. Sad će biti zanimljivo vidjeti 15. marta, 15. decembar je 9 meseci. Da li će u decembru mesecu biti povećan broj porođaja, pošto je veliki broj parova bio osuđen da bude u kući, da budu zajedno. Mi čekamo tu statistiku. Čekamo da to mora da se napravi statistika. Čekamo 15. decembar. Epidemiološki moramo da sačekamo. E sada, Mirjana, vi ste prethodnog puta bili sa vašim klijentima za provodadžisanje. Kako to sad funkcioniš u doba korone? Funkcioniše kod nas na selu, nema korone, nema nošenja masaka. Nema nikakih sterilnih sprejeva s kojima kod nas ne postoji. Jeste peru ruke. Tako da ja uglavnom menadžerišem ljudima koji žive na selu. Znači, jedan od glavnih uslova za mladiće koji će se ženiti, to je da ima svoj privatan posao. A ovi po gradovima su retki. Tako da uglavnom ja ženim ove sa sela i devojke koje hoće. Evo sad ima jedna devojka iz Beograda koja je sad stavila svoj stan na prodaju da bi se udala za jednog momka sa sela. Jer hoće da živi na selu, došao u selo. Čekaj, tu nema korone, tu nema epidemije. Nema nikakve korone, vrlo, tu ne obilaze ovi svetske zdravstvene organizacije. A skoro sam razgovarao, vezano za tu koronu, kakav je tu, šta se sve tu radi, skoro sam razgovarao sa jednim lekarom koji radi, ne bi da ga imenujem, koji radi u hitnoj pomoći. I on mi je rekao da baš vezano za koronu, kaže, kada smo upisivali specijalizaciju, kaže, epidemiologiju, niko nije teo da upisuje. Sve su upisivali ove neke druge. Tako da, epidemiolozi su ovako najproblematičniji sa tog stanovišta. Tako da je veliko pitanje oko te korone, šta je stvarno tu pozadina, da li to ima neku političku pozadinu ili neku drugu. Evo tu je dr. Marić, koji je psihijatar. On je član Američke psihijatrijske organizacije. Sad je Marić u penziji, pa može o tome da priča kad je uvođeno to da se skine sa liste psihijatrijskih bolesti jedna seksualna aktivnost koju mnogi smatruju perverznom, kako je to isto bilo politički. Tako da ima tu puno politike i oko statistike vezano za umiranje i šta se tu prijavljuje, šta se ne prijavljuje. Tako da je tu dosta vode. Ali tako da oni koji žive u gradu, koji ne čuvaju zdravlje, oni mogu jako da postraduju. Kod nas na selu nema nikakvih problema, živimo... Čekaj, većina nije ni čula da postoji korona. Mnogi nisu ni čuli kad im kažeš korona, to kao da im pitaš za nekog heavy metal pevača iz Amerike, nikad nisu čuli. Razumeš, korona, šta je to, neki glumac, ko je taj, rekao? Rekao, dobro, ništa vidimo. Evo, profesore Marić, da li će psihičke posljedice korone biti veće nego fizičke? Ko preživi? Da li će se promeniti? Psihijatri su skloni da kažu, govoreći pro domo sua u korist svoje struke, kako će to biti dramatično. Ne, govori se o nekoj novoj normalnosti. Ne, ja mislim da neće. Ja mislim, bar kad je reč o Srbima, o nama ovde, jeste da smo mi mediteranski narod, da mi volimo život na ulici, kao Italijani razbarušeni i tako dalje, ali slušajte, 3 meseca, 6 meseci, pa šta to znači za nekoga koja ima 40-50 godina? Pa to ovako proleti. Mi smo adaptabilni, Bogu hvala, smo vrlo zdravi što se tiče prilagodljivosti. Svega toga mislim da ćemo to savladati. I mnogo toga smo prošli. Naravno, sve. Tako da ja nisam takav pesimista, iako kažem, mnogi navode vodu na svoju vodenicu, pa kažu, sad će psihijatri. Tačno je da u ratu velikog posla, prošli smo i petogodišnji rat ili građanski rat na terenima bivše Jugoslavije, najviše posla imaju hirurzi zbog ranjavanja i fizijatri zbog posle saniranja tamo invaliditeta i svega ostalo rehabilitacije. Posle rata, najviše posla se govorilo, imaju fizijatri rata našeg tamo 95. godine, fizijatri i psihijatri. Jer su bile neke rane. A da li će biti neki post-korona sindrom? Mislim da će biti mnogo manje nego ono što smo mi doživjeli. Čekaj, rat je mentalno, jel da? Neuporedivo. Pa bit će sigurno. Lepo ste ovo rekli, mislim, normalno. I sada su ljudi uplašeni. Znate šta će biti problem, izvinjam se, šta će biti problem? Što je jedan veliki broj ljudi osiromašio, ostao bez posla, nema mušterija, nema ovo. To je problem. I zato nije slučajno što imamo ove kapitalističke zemlje koje žive od novca i tako dalje, koje insistiraju po cenu žrtava. Pazite kako je to. Privreda mora da radi. Biznis mora da se vrti i teče. A reci mi, sad kad si spomenuo fizijatre, nemaš ti ništa protiv da fizijatar bude, na primjer, direktor
na primjer, Torlaka? Može to da bude? Pa ne, može. Ne može. Kako bi mogao da bude? A mora da budu stručnjaci. Ja sam, malo ko to zna, počeo da radim na Torlaku kad sam došao u Beograd. Čim sam diplomirao, tad je bio direktor jedan virusolog vrsni, Ljubinko Stojković. Torlak je bio stvarno referentna ustanova, svetski, jer je dođe Sejbin koji je pronašao vakcinu. Sećam se jako dobro za poliomielitis. Ljubinko ga odvede na Brione kod Tita, Tito ga primi. Posle Sejbin pregledao sve naš institut. Odlično radite moju vakcinu. Celu Južnu Ameriku smo mi vakcinisali preko Torlaka, odnosno Torlaka vakcina. Para bilo dosta, izvanredno. Posle se urušio. Zašto se urušio? Kako ja više nisam radio na Torlaku, ali je to bila velika šteta. Torlak spasio milijone života. U Južnoameričkoj, uopšte se prodavala ta vakcina. Bili smo jedan među možda pet najboljih instituta u svetu u proizvodnji nekih vakcina. Torlak je bio sjajan, sjajna institucija, zaista. Nado, ako se ne varam, za kraj, vi ste uvek se zalažete za to da treba širiti ljubav, pozitivnu energiju, da je to mnogo zavisno. Ne varanje, ne. Nego govorimo o pozitivnosti, o svemu ovo što se... To je sad opasno zbog korone. Opasno je jako. Varati tek u braku... Šta kaže gospodin Belojević? Ne, profesor Belojević kaže... Sve što kaže... Ne, on sve što kaže, on je rekao i za vanredno stanje, za policijski čas. Sve što je on rekao, pokazalo se... Šta je rekao, kad će prestati... A to nam niko ne kaže. To jedino. On kaže da istražuje, pa će doći sa... A sad kaže, ko bude varao ženu, nema šanse da preživi. Nema. Da. E pa dobro, treba znači upošiti... Što je sigurno, sigurno. Evo, možete da čitate bračnu probu. Mi ćemo mu pomoći. Evrobuk ovoga jutra dodeljuje knjigu Kad ljubav pregazi državne granice i poruši sve ograde u srcu. Bračna proba, Evrobuk. Verujem da ćete se složiti da dama dobije ovu knjigu. Nada Macura, izvolite. Hvala puno. Sigurno sam da ćete uživati. Mariću, evo za kraj moram da vam kažem da je moj divni frizer Boris Obreški poslušao vaš slogan Srbija do ludila i dao mi ovu divnu roze kosu. Ne, to je frizura Srbija do ludila. Jel u redu? Ne, vidi se. Ja nisam htio da te provociram i ja sam mislio ko zna šta se dešava s tobom. Puno vas slušaju. Mnogo vas slušaju i slušaju naš jutarnji program. Ishodno tome, pošto nas mnogi slušaju šta pričamo, pozivamo još jedan put za sve one koji sada gledaju. Smanjiti doživlja i manje ću govoriti. Ali možemo govoriti o mnogo važne stvari. 858 na 3030. Pomozite da sačuvamo jedan mladi život. Tema koja će se nastaviti u kafici sa parovima, Jelena Dimitrijević će upravo govoriti o tome koliko se čovek promeni kada postane roditelj. I verujem da svi roditelji koji u ovom trenutku sada vide i ovu fotografiju i koji znaju da je do njih, da u njihovim rukama može biti spas, će uzeti telefon i poslati ovu poruku. To nas poslušajte. Dragi gosti, hvala vam. Kolega Mariću, hvala i vama. Vidimo se sutra u isto vreme, na isto mestu. A Ćirilica večeras? O, Ćirilica, vi ne izlazite s televizije. Tajna? Iznenađenje? Pet ljudi. Kako? Pet ljudi. Pet? Iznenađenje. Večeras u 21 čas.